Dobar dan, poštovani gledalci, pratite novo izdanje poljoprivredne emisije Agročas. U narednih sat vremena vidjet ćete kako protiče žetva pšenice, koliki su prinosi i od čega zavise. Učenici srednje poljoprivredne škole uspešno završavaju praksu koja je od nemerljivog značaja za njihovo osposobljavanje. Najavljen je početak oralne vakcinacije, lisica i drugih divljih mesojeda protiv besnila iz vazduha, koji će početi od 23. juna sa aerodroma Ečka. Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura sa saradnicima posetio treću godinu zaredom Orlovat u okviru akcije Da nam sela budu bliža, gde je posetio poljoprivrednog proizvođača sa nesvahidašnjim hobijem. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo realizuje značajnu ekološku akciju. Više o ovim i drugim temama pogledajte u narednim minutima. Obavlja se žetva pšenice na njivama u Srednjobanatskom okrugu. Praksa srednje poljoprivredne škole od nemerljivog značaja za učenike. Najavljena oralna vakcinacija, lisica i drugih divljih mesojeda protiv besnila. Treću godinu zaredom realizovana akcija Da nam sela budu bliže u Orlovatu. Sportski ribolov na jezeru Čepel. Realizuje se ekološka akcija javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo. Obavljaju se tretmani protiv komaraca, pčelari su obavešteni. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo završio je dodelom ugovora o sufinansiranju biljne poljoprivredne proizvodnje najobimniji konkurs ove godine, za koji je pokrajina obezbedila 390 miliona dinara. Tim novcem obezbeđeni su znatni podsticaji za sufinansiranje 642 poljoprivredna gazdinstva koji su prošli uslove konkursa. Iz pokrajinskog sekretarijata ističu da veruju da će dodeljeni podsticaji pomoći proizvođačima da unaprede proizvodnju. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo uručio je ove nedelje ugovore za dodelu sredstava po konkursu namenjenom unapređenju seoskog turizma. Ukupna vrednost odobrenih investicija iznosi blizu 28 miliona dinara. Površina koja se koristi za organsku poljoprivrednu proizvodnju u Evropskoj uniji nastavila je da se uvećava i 2022. godine kada je dostigla 16,9 miliona hektara, što je značajno povećanje u odnosu na 15,9 miliona 2021. godine i 14,7 miliona hektara 2020. godine, objavio Eurostat. Kancelarija Evropske unije zadužena za statistiku navodi da je u 2022. godini površina koja se koristi za organsku poljoprivredu činila do 10,5% ukupne korišćene poljoprivredne površine u Evropskoj uniji. Nalazimo se u katastarskoj opštini Banatski Despotovac. U toku je žetva pšenice, a kakva je situacija ovde na banatskim njivama, popričat ćemo u narednim minutima sa direktorom društvenog preduzeća Branko Gleđa iz Banatskog Višnjićeva, gospodinom Vojnom Trkuljom. Dobar dan na samom početku. Dobar dan, dobro nam došli na žetvu. Kako protiče žetva? Pa evo, žetva protiče, ja kažem, sasvim u redu, dobro. Juče smo negde oko 2 sata popodne počeli, kad se vremenski uslovi stvorili, vlaga je pala na 13%, krenuli smo sa žetvom, jutro smo ranije krenuli, nije bilo rose, bilo je malo vetra, tako smo jutro su 9 sati krenuli, 3 kombaja zmajeva obavljaju žetvu, za sada nemamo nekih problema. A kakvi su trenutno neki prinosi po hektaru? Pa mi smo pokosili jednu parcelu površine 34 hektara, sorta je Apilko, prinos je negde oko 6 tona, vlaga zrna je trenutno 12,5%, a hektolitar se kreće između 80 i 82, tako da za sada ovo izgleda solidan, možda čak i dobar prinos kakvi su bili vremenski uslovi. A koliko još dana imate posla ovde u sami žetvi? Pa mi računamo još 3 radna dana da će nam biti potrebno, ako bude sve u redu, da završimo žetvu. Imamo 84 hektara, ako dnevno uspemo da skinemo oko 20 hektara, to je dobro, ako tehnika bude služila, mada prognoza predviđa do petka večer lepo vreme i računamo da bi tad mogli već i da završimo žetvu. Koliko ljudi je angažovano ovde samo posle? Pa vidite, imamo 3 zmajeva kombaja, 2 imamo na prevozu, imamo jednoga sa vodom, cisternom protiv požaru koju obezbeđuju i ja, ukupno nas 7 smo trenutno ovde. Jasno. Spomenuli ste mehanizaciju, da li ona obavlja posao i koliko je stara? Pa mi raspolažemo sa 3 zmajeva kombaja, mehanizacija starosti 40 godina, traktori su nešto mlađi, mehanizacija koja obavlja predsetvenu pripremu, setvu, isto je tako stara sa tom mehanizacijom, pa uspevamo da postignemo neki i da kažemo ajde optimum ili solidan kvalitet predsetvene pripremi setve, mada današnja mehanizacija nova, daleko je iznad toga, ali mi s ovim raspolažemo i s ovim radimo. Pred sam razgovor spomenuli ste mi da je
pšenica imala dosta veći potencijal. Pa pratići ukupno, znači od setve, od jesena, pa sve negde do izlaska u zime, mi smo pretpostavljali i u stvari procenjivali smo da pšenica na vreme nikla. Dobro je izbokorila, nismo u stvari imali pravu zimu, nešto vlage je bilo pred novu godinu, par bilo je hladni dana sa nekim minus temperaturama, pšenica izbokorena ušla u proleće i tada je izgledalo potencijal daleko veći. Međutim, došao je februar mesec i mart. Izuzetno sušni, izuzetno topli, pšenica je svoje pokazala, međutim, zbog nedostatka tih padavina, međutim, april mesec i maj mesec bili su hladni meseci, dosta za svoje vreme, sa malom količinom padavina, april imao neki 30 litara, maj imao 70 litara i to je, možemo reći, spasilo ovogodišnju proizvodnju pšenice. Zadovoljni smo ovaj prinos 6 tona, ali kažem, potencijal, onaj gledajući jesenas i sad, bio je daleko veći. A koliko je ovde neki maksimalni prinos bio u prethodnim godinama? Pa prinos se kreće negde, da kažemo, neka dobra godina, 6 do 8 tona po hektaru, ali bilo je godina i po 3 tone, sve zavisi kako su bili vremenski uslovi. A koja je neka trenutna prodajna cena? Prodajna cena, vidim, na berzama još uvek nema, ne trguje sa novom pšenicom, svi iščekuju, navodno neke priče da su neki trgovci počeli da plaćaju 20 dinara neku akontaciju dok se ne vidi. Ne znamo, ne znamo cenu, kao i svake godine. Uvek ista priča, šta će biti, čeka se da neko kaže. Gde vi nosite pšenicu? U selu Banatsko Više postoje dva silosa, mi radimo sa silosom Protein Torak iz susednog mesta koji ima silos isto u Banatskom Višićevu i tu već 10 godina sarađujemo sa njima. Da probamo sad neku matematičku računicu, kolika su ulaganja ove godine bila po hektaru pšenice? Pa ove godine, za razliku od prošle, mi kažemo, prošla će se pamtiti i to debelo će se pamtiti finansijski. Kada su cene bile izuzetno niske naših proizvoda, kada su ulaganja bila izuzetno velika, znači skupa proizvodnja, ove godine došlo je nešto do pada cene mineralnog đubriva, ono je nešto već ureja, prepolovljena cena i ostala đubriva, semena uvek idu par procenata gore, hemija neki par procenata gore, dobili smo ove subvencije ili kako ih zovu već za naftu ove godine, da možda se uzme jeftinija nafta, tako da procenjujem da će ove godine negde sa prinosom od 6 tona, ako bude cena u otkupu 25 dinara, moći da pokrije troškove ulaganja. A ovde, da li je bilo neko nevreme, da li je zahvaćeno bilo ili... Ove godine na ovom terenu ne, ali je prošle godine na ovom terenu bio suncokret posejat, imamo deo ovih parcele gde je bila šteta 100%, suncokret je nastradao, uradili smo procenu, dostavili smo opštinama, opštinskim komisijama, nikad nismo dobili odgovor šta je sa tim procenama štete, niti vidim da iko potencira to pitanje. Koliko je ljudi zaposleno u društvenom preduzeću, možemo reći da ste vi jedni od retkih koji ima upravo takav status? Pa mi imamo trenutno petoro zaposlenih, znači 4 radnika i ja kao direktor peti. Obrađujemo 265 hektara, toliko nas je ostalo. To neki broj, da kažemo, ajte možda i veliki kad bi imali moćniju, veću mehanizaciju, noviju, ali svi su oni tu iz sela, svi su tu zatečeni, radimo i čekamo neku sudbinu od vlasti, od politike, šta će biti, ne znamo, vidjet ćemo, mada nas, kažemo, nas trojica ove godine odlazimo u penziju, ispunjavamo uslov, šta će se dalje dešavati, ne znamo, niko se ne oglašava za sada, barem sa strane Ministarstva prirode koje je nadležno za nas. Od ostalih kultura, šta se nalazi na parcelama i kako? Mi standardno sejemo, znači pšenica je ovde 84 hektara, kukuruza isto tako nekih 84 hektara, 50 hektara soje, suncokreta 45 hektara i to je neka, ajde da kažemo, standardna struktura setve iz godine do godine. U kakvom stanju se nalaze upravo usevi koji ste pomenuli? Pa što se tiče suncokreta i kukuruza, mi kažemo da svi oni kasne malo u vegetaciju, upravo zbog tog sušnog perioda u aprilu i maju mesecu i zbog niskih temperatura. Za sada mi možemo proceniti da je to solidno stanje, a međutim, kad se temperatura podigne na 35 stepeni, vidimo da kukuruz počne polako da uvija lišće, da polako pati od nedostatka padavina, jer rezerve vlage u zemljištu nema. Ove godine, gledajući, ukupno, mi smo dobili 30 litara, kažem, u aprilu, 70 litara u maju, a od toga najveća padavina u toku jednog dana bilo je 18 litara. To je najveći količinsko u jednom momentu, bilo je manjih padavina u nekoliko navrata, ali nekih obilnijih kiša na ovom terenu nije bilo. Ovde kad smo dolazili, videli smo kanal pored puta, da li postoji mogućnost navodnjavanja ili kakva je situacija? Po novom terenu ima velika kanalska mreža, skoro sve njive su kanalske mreže, kažu da su negde sredinom 70. godina kopate, kad su bile obilne padavine, podzemne vode. Ovde
gde oko doseže nema, nema reka, nema kanala, nema izvora vode. Tako da sa te strane nemoguće navodnjavati, jedino bušti bunare, ali sve su njive. Manje, tako da je pitanje kako, kako navodnjavati ovde. Šta će se upravo na ovim parcelama već ove godine, odnosno naredne proizvodne naći? Pa naći će se ovde najvratnije kukuru, sledeće godine dolazi u skidanje ove slame, usitnjavanje ili ćemo je prodati, zatim vidimo da čim se skide pšenica, da divlji sirak niče, znači ima ga u zemlji, što potencijal je veliki, morat ćemo raditi hemijski tretman totalnim herbicidima i vidjet ćemo do kraja godine, uvijek je tu neka kalkulacija šta sejati, uvijek se pita u proizvodnji šta sejati, šta više, šta manje, šta isplativije, šta nije i nikad ne možemo da potrefimo. Da li slama može nekome da se proda? Pa jednu parcelu smo prodali, jednome zainteresovanome licu, ostalo ćemo vidjeti da li ima, mada sojna slama se proda, ima zainteresovan za tu slamu, za pšeničnu manje, ali vidjet ćemo. Da li društveno preduzeće Branko Gleđa ima novca za naredne proizvodnje, odnosno naredni... Pa pazite, poslednje dve godine su bilo izuzetno finansijski loše. Prošla godina, kažemo, solidno smo imali proizvodnju, ali su cene naših proizvoda bile niske, a ulaganja velika. Prethodna godina je bilo katastrofalno suša. Sve što smo imali zalih iz ranijih godina, imali smo dobro poslovanje, mi smo nekad imali zalihe robe i novca da možemo godinu dana da isfinansiramo unapred, da živimo, da ništa, kako mi kažemo, ne radimo. Sve se to istopilo. S ovim današnjim cenama, kažem, ako bude cena pšenice 25 dinara, 6 tona prosek, to je da pokrijemo troškove. Ne ostaje za dalji život, da bi mogli da zanovimo proizvodnju i pogotovo za obaveze prema društvu i za plate zaposlenima. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Evo, poštovani gledalci, čuli ste kakva je situacija u ovom delu Srednjobanatskog okruga. Poljoprivredni proizvođači najbolje znaju kakva je situacija na njihovim njivama, a vidjet ćemo uskoro koja će biti i neka otkupna cena i da li će ova godina dobra biti za poljoprivredne proizvođače, bar kada je u pitanju pšenica. Na imanju srednje poljoprivredne škole uspešno se završava praksa. Ono što je značajno jeste da se svaki učenik nakon završetka školske godine osposobi da se samostalno bavi ovim poslom ili da radi u nekom kolektivnu, da se bavi određenom granom poljoprivredne proizvodnje. Prilikom upisa traži se mesto više svake godine jer je upis 100%. Praksa na imanju srednje poljoprivredne škole uspešno se realizuje po smerovima na ekonomiji ove obrazovne ustanove. Danas smo vrlo radno atmosfera i na samoj ekonomiji i napolju na parcelama. Odvija se žetva pšenice, mi smo zadovoljni, naši učenici eto, imaju šansu i priliku da sve vide i da sve nauče u našoj školi. Zaokružena je cela praktična nastava, sve faze, sve to mogu da vide i da nauče u samoj školi. Jednostavno, da li je to veterinarski tehničar, da li je to poljoprivredni tehničar ili tehničar hortikulture, sva sredstva smo obezbedili takođe i za rukovaoce i za cvećare. Praktična nastava je ono nešto što nas, ajde kažem, krasi i čime se eto i mi ponosimo. Na koji način se odvija praksa od prvog do četvrtog razreda? U prvoj godini je malo drugačija situacija. Pa ona se odvija na dva načina. Jedan način je u toku same školske godine, znači sa praktičnom nastavom, gde oni iz određenih predmeta, to jest u sastavu određenih predmeta imaju taj praktični deo i imamo profesionalnu praksu koja se odvija sada na kraju školske godine, to je s početkom leta, koja je, ona je sad i eto, upravo se dešava. To sve što ste vidjeli na ovaj farmi i sada ovde na polju je profesionalna praksa i ona se održava u roku od 3 nedelje, svako odeljenje prolazi kroz nju. Svake godine veliko je interesovanje svršenih osnovaca za upis u srednju poljoprivrednu školu i uvek se traži mesto više. Moja poruka je da srednja poljoprivredna škola Zrenjanin raspolaže sa svim sredstvima potrebnim da se jedno obuči dete, da nauči puno toga. Vrata su otvorena, ali jednostavno, evo već zadnje 3 godine mi imamo 100% upis i jednostavno ako neko želi i hoće, treba dobro da razmisle i da, nadam se, i da upišu ono što žele, a ja znam da će to biti i srednja poljoprivredna škola iz Zrenjanina. Da li je poljoprivreda u našoj zemlji ima perspektivu? Ima.
Znači im da je proizvodnja hrane sve više i više daje se na značaju. Dalje to, ajde kažemo, ova merkantilna ova, ili organska proizvodnja koja je još i skuplja, ali je i proizvod skuplji, vidjet ćemo. Mislim da je to budućnost celog našeg ovaj, zajednice, da kažemo, Banat i Vojvodina. U zavisnosti od smera, praksa je prilagođena najnovijim trendovima i onome što se traži na tržištu od voća, povrća, žitarica i životinja. Trenutno se odvija profesionalna praksa. Mi u toku školovanja imamo i običan blok prakse koji je od jednog dana, što znači 7 časova. Trenutno su deca na profesionalnoj, to su 3 nedelje praktične nastave, gde mi kroz te 3 nedelje prolazimo sve faze u poljoprivredi, znači sve što imamo na našoj školskoj ekonomiji. Imamo znači, vinograd, plastenik, to je uglavnom ratarske, su uglavnom ratarske kulture i imamo zasad jabuke. Tako da je to i šljive, tako da to je nešto što idemo po etapama sa njima. Trenutno je završena praksa, znači 3 nedelje su prošle, sada samo održavanje, a na samom startu radili smo znači, sadnju paradajza, pinciranje paradajza i tako dalje. Znači brigo o paradajza, imamo papriku i tikvice. Da li slušaju učenici, da li primenjuju znanje? Pa iskreno vam kažem, ja sam prezadovoljna. Ovo je prva godina i to je u principu i najteže. Dok se mi upoznamo sa njima, ja lično nisam imala priliku da radim tokom cijele godine sa njima, evo ovo je sada prvi put, ja sam iskreno prezadovoljna, željni su nekog znanja, 90% učenika je sa sela, tako da već negde poznaju cijelu materiju, tako da ja sam stvarno prezadovoljna. Učenici iz grada i sela uspešno sprovode praksu na imanju poljoprivredne škole. Moji roditelji se bave poljoprivredom, uglavnom žitaricama i tako to, nemamo plastenik i ne bavimo se stočarstvom. Ovde na praksi smo uglavnom bili u plasteniku, sređivali paradajz, sadili papriku, bili smo oko boranije, radili smo setvu kukuruza, uklanjali korove iz luka. Da li ste učili korisne stvari koje bi jednog dana moglo da je? Da, možemo, posle škole možemo da stekli smo neko znanje da možemo da pokrenemo sami neki biznis. Ja sam prva godina, prvi jedan poljoprivredni tehničar. Trenutno se nalazimo na praksi na školskoj farmi. Pa znači, primenjujem znanje koje steknemo ovde, primenjujem kod kuće. Moji se bave poljoprivredom i primenjujem znanje kod kuće odavde što naučim. Kada si upisivao, zašto se odlučio za poljoprivrednu školu? Pa, zato što sam onda htio da se bavim poljoprivredom i nekako to mi se svidjelo i razumio sam da će mi ovaj smjer dosta toga pomoći posle 4 godine da primenim kod kuće i odlično. Da li smatraš da je poljoprivreda perspektivna grana? Pa, smatram da jeste. Znači će u toku budućeg godina. Kako vama ovde na praksi, da se slaže? Pa slažemo se, svi radimo, ima dosta posla i slažemo se uglavnom. Brigu o životinjama sa velikim interesovanjem vode računa učenici na praksi. Na našoj školskoj farmi trenutno se bavimo svinjarstvom i ovčarstvom. Nekada ranije smo imali veći broj grla stoke, ali sada smo to malo smanjili zbog obima posle temperature i objekata koji ih posjedujemo. Kod nas đaci uglavnom uče znači, mehaničko čišćenje, sanitarno pranje. To je ono osnovno što treba da znaju da kao opšta higijena kod čoveka, tako i kod životinja. Isto tako vodimo računa da steknu neku rutinu što se tiče vakcinacije životinja, pregleda, merenja pulsa, opšte kliničke slike životinja, jer to je ono što njima potrebno kako bi oni krenuli korak dalje u veterinu ili u stočarsku proizvodnju. A kakvi su oni, da li slušaju sve što im kažete, da li primenjuju? Uglavnom, deca, na veliko iznenađenje, deca koja dolaze iz grada pokazuju veliko zainteresovanje za životinje, što je prije, na primjer, deca koja su dolazila sa sela, imaju kod kuće stoke i to im je prosto rutina, samo su nadograđivali znanje, a deca koja dolaze iz grada su postala zainteresovana zato što se sve više i više koriste male životinje kao kućni ljubimci i svi žele jednog dana da se bavi time, ali mi ih usmeramo da ipak i velika stoka može da bude značajna za njih. Da li neko od njih možda želi, imam škole za vreme raspusta, da dođe ovde? Da, dolaze nam đaci, ako ne da posete nas, dolaze da prošetaju, da obiđu životinje. Ovde, pa mislim, može da se nauči svašta, ko želi, može da nauči. Ja prvenstveno želim i mene ovo zanima, upisao sam ovaj smer iz ljubavi i želeo bih da se bavim ovim daljim životom.
planiraš možda da nastaviš školovanje? Da, planiram da imam poljoprivredni fakultet u Novom Sadu. Šta sve radite ovdje na praksi? Pa možemo, čistimo svinjac, dajemo potrebne injekcije, čistimo ovčanik, hranimo životinje, skupljamo jaja i tako, čistimo pšenjac. Nakon završene godine učenici su u potpunosti osposobljeni i spremni da se bave poslom za koji su se školovali. Da li će raditi u nekom kolektivu ili sami pokrenuti poslovanje, to isključivo zavisi od njih. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uz podršku Evropske unije započelo je 14. juna prolećnu kampanju oralne vakcinacije lisica i drugih divljih mesojeda protiv besnila u Republici Srbiji. Vakcinacija se sprovodi izbacivanjem vakcina u obliku oralnih mamaka iz aviona na području cele zemlje, osim u naseljenim mestima, na vodenim površinama i velikim saobraćajnicama prema usvojenom planu vakcinacije. Tokom sprovođenja kampanje oralne vakcinacije planirano je da se distribuira 1.364.700 mamaka na teritoriji cele zemlje. Sa aerodroma Ečka od 23. juna poletaće avioni koji će sprovoditi kampanju. Oralna vakcinacija protiv besnila iz vazduha realizuje se u našoj zemlji. U nedelju 23. juna počeće u severnom delu zemlje sa aerodroma Ečka. Kampanja oralne vakcinacije protiv besnila, lisice i drugih divljih mesojeda se vrši kontinuirano u Srbiji od 2010. godine uz pomoć evropskih fondova. Oralna kampanja za ovu godinu je krenula 14. juna 2024. godine u Trsteniku. Na našoj teritoriji postoje dva aerodroma u Trsteniku i u Ečki. Sa naše teritorije u Ečki avioni će poletati od 23. juna do 30. juna i do tada će trajati oralna vakcinacija. Obezbeđeno je 1.364.700 vakcina koje će biti distribuirane na celoj teritoriji Republike Srbije. One će biti distribuirane iz vazduha. Avioni će leteti na niskim visinama, oko 500 metara visine, s tim da prilikom izbacivanja mamaka, rastojanje između mamaka ne sme da bude veće od 100 metara. U 23 okruga biće izbačeno minimalno 18 mamaka po kvadratnom kilometru, a u dva okruga na teritoriji Republike Srbije, Kolubarskom i Mačvanskom, ne sme biti manje od 20 mamaka po kvadratnom kilometru. Na prikazanim fotografijama možete da vidite kako izgleda mamak u kom se nalazi vakcina. Vakcina je klon vakcina, Rabadrop, češke proizvodnje, firma genetička, generička Bioveta. Nalazi se rastvoren u matriksu koji predstavlja jedan jestivi hranjiv zalogaj koji je dovoljno atraktivan za lisice i druge divlje mesojede. Bitno je istaći da virus besnila je veoma opasan i znači on je faktički jedina neizlečiva bolest koja pogađa i humanu populaciju i sve divlje sisare. Kada niko od humane populacije znači nije preživeo, kada bolest uđe u prodormalnu fazu bolesti, opisan je jedan slučaj 1970. godine Matthew Winkler, ali to je da li on bio u prodormalnoj ili nije u prodormalnoj fazi bolesti, to nije ni dokazano. Da ovakva vakcinacija ima rezultata, govore podaci sa terena. Hteo bih još da istaknem da učinkovitost oralne vakcinacije se dokazuje na taj način da smo mi poslednji slučaj besnila u Srednjem Banatskom okrugu imali 2010. godine u proleće, a na celoj teritoriji Republike Srbije poslednji slučaj je bio 2018. godine, tada je pronađena besna lisica, ali ona je došla poreklom, dokazano je da je poreklom iz Bosne i da nije bila u kontaktu sa ovom oralnom vakcinom. Još bih istakao da redovna vakcinacija kućnih ljubimaca, pasa i mačaka, se vrši jednom godišnje, i da i pored ove oralne vakcinacije, znači ovom oralnom vakcinacijom se sprečava širenje silvatičnog besnila, to je šumsko besnilo koje prenose lisice, koje su ujedno indikatori i vektori širenja virusa u prirodi. Pored lisica mogu prenositi i šakali, vukovi, drugi predatori, ređe jazavci i slepi miševi.
dok su glavni generatori urbanog besa, znači gradskog besa, naši kućni ljubimci, psi i mačke. Piloti imaju tačne lokacije gde se bacaju mamci sa vakcinama. Avioni su snabdeveni ozbiljnim navigacionim uređajima i onda oni uz pomoć GPS koordinata izbacuju mamke i mamci ne bi trebali da se nalaze, znači, u blizini naseljenih mesta, velikih saobraćajnica i vodenih površina, a ukoliko ljudi pronađu taj neki mamak, bilo bi dobro, znači, da obaveste ili ordinirajućeg veterinara ili veterinarsku inspekciju, koji će onda znati šta trebaju da urade sa mamkom. Istakao bih još takođe da ovi mamci su bezbedni za humanu populaciju, ali opet zbog toga ipak ne treba prepustiti ništa slučaju, treba reagovati i mamak je postojan i na ovim visokim temperaturama, on može i 5 dana da ostane aktivan i dolazi polako do otapanja vakcine, jer vakcina se čuvala na minus 20 stepeni Celzijusa, a on je postojan, znači, do temperatura od 30 stepeni, tako da i sad, bez obzira na ovu visoku, na visoke temperature koje nas okružuju, vakcina će pokazati svoju dovoljnu učinkovitost i efikasnost. Upravi za veterinu navode da je za građane obezbeđen besplatan info telefon 0800 222 232, preko kog mogu da dobiju informacije o vakcini i programu vakcinacije u cilju što bolje informisanosti javnosti o aktivnostima koje se odnose na vakcinaciju, ali i o načinu ponašanja stanovništva ukoliko dođe u kontakt sa mamkom, odnosno vakcinom. Gomex, vikend akcija, pileći file 1/1, 1 kg, 549,99, Coca-Cola 2 x 1,5 litar, 209,99, Sladoled Mačo Multipak 6 komada, 429,99, a samo u subotu peškir za plažu 599,99. Vaš Gomex. Srednja poljoprivredna škola u Zrenjaninu, atraktivni smerovi za sredinu u kojoj živimo. Poljoprivredni tehničar, veterinarski tehničar, tehničar hortikulture, cvećar vrtlar, rukovalac mehaničar poljoprivredne tehnike, savremena oprema za teorijski i praktični deo nastave. Dobrodošli u srednju poljoprivrednu školu. 023 562 519, www.zrpoljoprivredna.edu.rs. Treću godinu zaredom realizovana akcija da nam sela budu bliže Orlovatu. Sportski ribolov na jezeru Čepel. Realizuje se ekološka akcija javnog komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo. Obavljaju se tretmani protiv komaraca, pčelari su obavešteni. Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura sa svojim saradnicima posjetio Orlovat u sklopu akcije Da nam sela budu bliža, koju grad Zrenjanin sprovodi već treću godinu zaredom. Nakon održanog sastanka posjetio je poljoprivredno gazdinstvo Dušana Stanića, koji pored proizvodnje hrane uzgaja i životinje, među kojima su 2 sokola i orla. U ovom naseljenom mestu izvode se radovi na izgradnji Tamiške ulice, koje izvodi firma Bačka Put. Ove nedelje čelni ljudi grada Zrenjanina i javnih komunalnih preduzeća posjetili su Orlovat u okviru akcije Da nam sela budu bliža. U prethodnom periodu brižno smo osluškivali šta su potrebe meštana mesne zajednice Orlovat i u skladu sa tim postupamo po dogovoru, naravno poštujući i naš budžet i budžet koji imamo kao dopun od strane vlade Republike Srbije, od strane pokrajine Vojvodine. U prošloj godini, samo ako krenemo od putne infrastrukture, spomenimo veliku investiciju od preko 400 miliona dinara kada je u pitanju novi državni put Orlovat Botoš. Sada smo na gradilištu lokalnog puta u okviru ugovora o javno-privatnom partnerstvu za održavanje putne infrastrukture, radi se Tamiška ulica u dužini od 600 metara.
ulaganje u obrazovanje, dakle u školu, očekuje ulaganje u energetsku efikasnost u narednom periodu, dakle sada preko leta u vrednosti od 3,5 miliona dinara. Takođe, moramo istaći da se veliki radovi su u toku kada je u pitanju izgradnja autoputa, dakle trenutno se rade istražni radovi u katastarskoj opštini Orlovat, a takođe spomenimo dakle da se i gradi, da su počeli radovi na izgradnji novog železničkog mosta, dakle koji ide takođe preko Tamiša. Blizina reke Tamiš predstavlja potencijal koji treba iskoristiti u budućnosti, rečeno je tokom posete Orlovatu. Inače, kada je Tamiš u pitanju, veliki turistički potencijal, i to je na onome gde nismo uradili mnogo, postoje privatne inicijative, ali moramo dakle još zajedničkim snagama da ispromovišemo dodatno ovu turističku destinaciju u našem gradu. Takođe, u okviru prestonice kulture imamo ideju, imamo dogovor, imamo razumevanje sa višim nivoima vlasti, dakle da probamo da uložimo dodatna sredstva u hram, gde je u lokalni hram gde je Uroš Predić upravo radio ikonostas, tako da to su neke stvari koje nas očekuju. U toku je izgradnja projektnog u toku je i projektovanje za ekočesmu na teritoriji mesne zajednice, i ono što naravno se ovde očekuje više od 10 godina, to je bio projekat rekultivacije sa izgradnjom dečijeg igrališta. Upravo smo dobili dokumentaciju, obezbeđujemo dodatna sredstva i do sledeće posete u okviru ove akcije očekujemo da će to dečije igralište biti završeno. Predsednik Saveta mesne zajednice Orlovat, Alen Gvozdenović, iznao je mišljenje o realizaciji akcije i dosadašnjim rezultatima. Ova akcija za sva naša mesta, pa i za naše mesto, znači mnogo. Investicije su u odmakloj fazi, ova ulica se radi sad, završava se, prethodne investicije su isto sve realizovane i u ove u buduće koje su u toku sa pripremama, nadamo se da će biti sve završeno, u to mi ne sumnjamo, i ovim putem bi se zahvalio gradonačelniku i njegovom timu na dosadašnjoj saradnji i da mu poželim naredne 4 godine još uspešniji. Tu još nekih što se tiče potreba za selo, ima tu sad smo obavili razgovore u vezi nekih deponija, imamo neke terene za fudbalski teren da se završi, to nam znači za omladinu da bi je zadržali ovde, da bi ostali u našem mestu, i ima još tako nekih sitnica, ali to ćemo rešavati sve u hodu. Saradnja sa lokalnom samoupravom, ja mislim da je što se tiče mene na najvišem nivou i nema nikakvu zamerku na to. Radove na izgradnji Tamiške ulice izvodi firma Bačka Put. Dužina ulice 572 metra, širina samog asfalta je 3 metra, dva reda ivičnjaka po 25 cm, plus još iza po metaru kamenjene bankine, tako da će to sve u svemu biti neki 5,5 metara korisne površine. Tako da, sasvim... Trenutno se osnova priprema? Pa vidite, dole imamo ekipa koja vrši iskop, nasipanje peska, ova već radi pripremu završnog sloja peska za nasipanje kamena i, što kaže, sve ide u svojim tokom, tako da dobro odmiču radovi. Za neki 2 nedelje bi trebalo to da bude privedeno kraju. Koja je vrednost? Nešto malo više preko 38 miliona dinara. Prilikom posete Orlovatu, gradonačelnik je sa saradnicima posetio poljoprivredno gazdinstvo Dušana Stanića, koji pored proizvodnje hrane i uzgoja životinja ima i hobi uzgaja sokolove i orla. Vi ste sada u gazdinstvu mom Stanić Dude, inače bavim se hobijem sitnih ukrasnih životinja, uglavnom ptica, pataka, gusaka, i bavim se i sokolarstvom, između ostalo. Pa sve imate od životinja? Pa od ovih grabljivica imamo, vidite, ovo 2 jastreba, jednog orla, a inače imamo više vrsta egzotičnih pataka, gusaka, nešto papagaja, zečeva, pa emua, tako jednog vučijeg psa. A ja sam se uglavnom bazirao na, pošto imam nešto zemlje, hrana je znači iz mog proizvoda. Znači, držim te životinje koje ja mogu da izvedem hranu, pa time i hranu. Šta proizvodim? Pa proizvodim pšenicu, suncokret, kukuruz, i onda malo za mene cetikala
ječma, ovsa, tako da za ptice. Da li su zahtevne za uzgajanje? Pa nisu zahtevne. Malo dok su mlade, ima malo više posla, a posla nije problem ništa. Koliko dugo se bavite ovim hobijem? Pa ovim hobijem se bavim otprilike 20 godina. A konkretno s okolarstvom 6. Kakvi su vam dalje planovi? Pa ne znam ni ja šta da vam kažem, tu su već godine, čerka je isto se voli sokolarstvo, voli životinje, pa tako ja i ona, pa ćemo, vidjet ćemo, možda ćemo njoj ostaviti. Iz nadležnog ministarstva dali su preporuke za dalje držanje i uzgoj poljoprivrednom proizvođaču. Bili su iz ministarstva i došli su po prijavi, međutim vidjeli su da je sve u redu i samo nisam bio prijavljen u ministarstvo za, morao sam da popunim obrazac za ministarstvo o egzotičnim životinjama, da se bavim time, da ih držim, tako da sam sad i to sredio i mislim da neće biti nikakvih problema za dalje uzgoj. Oni imaju svoje, to je sve po planu koliko moraju da imaju prostor, a imaju svaki svoju volijeru, tako da nije problem. U Orlovatu se realizuju vredni projekti koji će dodatno unaprijediti kvalitet života ljudi u ovom selu. Grad Zrenjanin obiluje prirodnim bogatstvima, a jedno od najlepših jeste jezero Čepel. Na ovom jezeru važi je režim ribolova uhvati pusti kako bi se održao optimalni riblji fond u jezeru. Jezero Čepel spada u najlepša jezera u Vojvodini. Nalazi se u gradu Zrenjaninu i ujedno ga i krasi. Sama vodena površina je 330 metara dugačka i oko 300 metara široka, a jezero je pravouglanog oblika. Ribolov je stara i široka rasprostranjena aktivnost sa raznim tradicijama i tehnikama. Razlikujemo sportski ribolov na slatkim vodama kao i na moru. Naravno da svaki od njih ima svoju specifičnost. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Evo, nalazimo se na jezeru Čepel u Zrenjaninu ili kako je zovu Peskara. Na ovo jezero sam počeo da dolazim veoma rano, prilike kad je ovo jezero počelo da se koristi kao komercijalna voda za sportski ribolov. Ja sam kao sportista istog pecanja zavoleo vodu, jer je izuzetno zahtevna, teška i ne možete očekivati sada da ulovite neke ribe koje možete da ulovite nekim drugim vodama, ali možete da uživate u ovim čarima prirode, u ovoj prelepoj ladovini i u ovom prelepom jezeru, izuzetnoj bistroj i čistoj vodi i ribi koja je izuzetno jaka i borbena i teško je upecati, ali zato kad je ulovite imate taj užitak tog nekog sportskog ribolova i nekog sportskog duha. Koji se mamci koriste? Pecamo na različite mamce što se tiče firme, to je firma Melek Bajt koja se bavi proizvodnjom organske proizvodnje hrane za ribe. Njihovi mamci su, da kažem, na prvom mestu kod nas u regionu i čovjek koji je jako dugo u tome, koji je izmislio taj mamac čarobni koji se zove Bujila. Pecanje kao pecanje je jedna velika ljubav prema prirodi kao broj jedan, druga kao sport i treća kao druženje sa prijateljima i drugarima koji isto vole sve to što ja volim. I tako da je to jedno stvarno odmaranje u ovoj azimira, nije odmaranje, u stvari to je umor, jer treba puno raditi da bi se došlo do rezultata. Znači treba puno raditi, hraniti, bacati na 120 metara hranu i čekati da riba uzme vaš taj mamac, koji mi, kažem, nazivamo kao naš dobitna, neka dobitna naša kombinacija, a to je ovako jedna bujila koja je već spremna za bacivanje. I u pitanju je M1 bujila koja je začinska bujila i pravi se od začinskog miksa, jedan izuzetno dobar mamac i kvalitetan i na to lovimo. Čekajući sad brkotog lisca da dođe nešto zbog ovog vremena i ovog teške temperature, riba je slabo aktivna, znači ona gleda neku ladovinu sebi da nađe u svom okruženju, tako da je malo sad teško i zaista teško upecati ribu, niko ni ne lovi generalno na jezeru, tako da nam ostaje da se družimo. Kako se mamci pripremaju i šta je najbitnije kod primame ribe? Samim tim što ste rekli od odabir mamca, mi već znamo otprilike koji je dobar mamac, treba pripremiti pripremu dobru, znači treba pripremiti hranu koju plasiramo za primamu šarana, znači da ga privučemo na naše hranilište, kako to da se izrazim, i onda ga pecamo na te naše specijalne bujile koje su jako, jako izazivne, izazivaju ga da dođe i da proba taj naš mamac. Natural je nešto drugo, to je hrana koju mu plasiramo, a naš mamac koji je već spreman, on je nadipovan i pojačan je mirisima, aromama
i koje njemu, znači, daju njegovim receptorima signal da on dođe i da uzme taj mamac da proba. Bez obzira što ima brdo hrane ispred sebe, on će uzeti prvo naš mamac, pa će onda ova ostala riba doći da jede drugu tu hranu. Tako da je to mamac koji je plasiran za isključivo za lov, znači isključivo za lov ribe, a sva hrana koja je bačena je plasirana da privučemo ribu na to naše hranilište. Šaran isto gleda kad dobije švedski sto, on gleda šta je najlepše da uzme, tako kao i čovjek isto. Pošto je ovo šaranski revir i jezero gde se isključivo pecaju šarani i amuri, znači mi se prilagođavamo tim dve vrstama ribe. Znači za amura spremamo poseban mamac, za amura ide ovako gumeni kukuruz, otprilike 2 do 3 zrna, pošto u našem spotu tom gde pravimo hranu, gde ga primamljujemo, znači primamljujemo ga sa kukuruzom, sa bojlema i sa peletom. Šaran uzima i kukuruz i bojlu i pelet, a amur ako dođe na hranilište, on isključivo uzima kukuruz, pogotovo ako ima neku aromu posebno. Mi posebno aromu imamo za amura koju smo napravili, aroma se zove White Rose, što u prevodu znači divlja ruža, koja je izuzetno jakog mirisa, bukvalno možete da se namirišite ovako pre izlaska malo u grad, izuzetno kvalitetna aroma, jako i lepog mirisa, i to znači ovako odradimo, i to je spreman mamac za zabacivanje. Znači ako je tu amur, on ne može da odoli to mamcu, jer to je izuzetno za njega jako dobro, on osjeti taj miris, a voli kukuruz da jede. Znači amur je isključivo kukuruzom se hrani i voli da jede, jer je biljojed, dok je šaran mesojed, ali može da pojede i kukuruz, i to mu je njegova hrana. Tako da nema tu nekih više vrsta kojima mi da se prilagodimo, sem te dve vrste, a to je šaran i amur. Kada je u pitanju neko, recimo, vreme dana vezano za pojavljivanje ribe, da li to možda ima neke veze sa tim koja se vrsta ribe kad više pojavljuje, na primjer koja se danju skriva ili noću, da li tu imamo nekih onako prepoznatljivih momenata? Pa naravno da ima, po pitanju šarana i jamura, i kod njih ima ne toliko izraženo, oni su ribe koje dolaze na hranu, znači što više hrane bacamo, više ćemo ribe privući. Uglavnom su prirodni faktori najbitniji, to su vremenski uslovi, vetar, kiša, sunce, i to su ti neki faktori. Ako je hladno vreme, prilagodit ćemo se drugačije, ako je toplo vreme, opet ćemo nešto drugačije raditi, dok od grabljivica je drugačije, grabljivice volu da je radno ujutro, da je zora, ili da je kasno uveče i tako dalje. Što se tiče šarana i amura, u pitanju je vremenski uslovi i u pitanju je hrana koju plasiramo za ribu, to je primama koju hranimo da privučemo tu ribu da dođe na naš spot. Smisao sportskog ribolova jeste uživanje u čarima prirode, u samom iščekivanju i traženju ribe, njenom hvatanju i puštanju nazad u vodu. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo realizuje ekološku akciju da više ne budu šut i smeće, neka budu samo drveće i cveće. Na mestima gde se konstantno pojavljuju mini divlje deponije. Uklanja se kabasti otpad koji se baca pored komunalnih kontejnera i na zelenim uređenim površinama se sadi ukrasno žbunje. Do sada je ova akcija realizovana na 4 lokacije gde se ne baca otpad na tim mestima. Kako bi se održao grad čistijim i zelenim, javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo redovno uklanja mini divlje deponije koje neodgovorni pojedinci neretko stvaraju na više lokacija u gradu. Kao što možete da vidite, i pored uključene kamere, nisu se ustručavali pojedinci da bace otpad pored kontejnera. Naše preduzeće u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Zrenjanina je pokrenulo akciju da ne bude više šut i smeće, nego da nam rasti drveće i cveće. Pa smo tako zbog velike količine divljih deponija koje nastaju pored kontejnera za komunalni otpad rešili da pokrenemo ovu akciju gde posle svakog uklanjanja divljih deponija zasadimo ukrasno šiblje i postavimo jednu tablu koja bi upozoravala naše građane koji donose svoj kabasti otpad pored kontejnera da njemu nije tu mesto i da ne zagađaju životnu sredinu, i kako bi naš grad bio lepši i bolji za život svim sugrađanima, rešili smo da pokrenemo ovakvu akciju, da probamo da sprečimo broj divljih deponija. A na koliko prostora je upravo realizovana ova akcija i koje su najproblematičnije tačke u gradu? Do sada smo na 4 najproblematičnije tačke postavili
table i zasadili ukrasno šiblje i mogu vam reći da ima prilično velikih rezultata. I dalje imamo nesavesnih građana koji donose svoj kabasti otpad, ali ga ne odlažu na mesto gde je posađeno, nego pored, ali u znatno manjim količinama, tako da mislim da se polako budi svest naših sugrađana da kabastom otpadu nije mesto pored kontejnera za komunalni otpad i pošto se akcija pokazala uspešnom, nastavit ćemo je i u buduće. Upravo ovakva akcija nastavit će se u narednom periodu. Gde god budemo zatekli veću količinu kabastog otpada, mi ćemo tu postaviti tablu i zasaditi ukrasno šiblje da probamo da smanjimo na minimum broj divljih deponija. A sve sadnice su iz rasadnika ili? Tako je. Sve je proizvod našeg rasadnika i to rade naši ljudi iz rasadnika javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo. Ovim putem bi im se zahvalio i njima i ekipi iz Zelenila koja svakodnevno uklanja divlje deponije i pokušava da naš grad bude što uredniji i čistiji. Znači da naši sugrađani ipak poštuju rad ljudi javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo s obzirom da su očuvane površine. Pa od momenta kada smo pokrenuli ovu akciju, deluje nam da se malo probudila svest. Akcija uklanjanja kabastog otpada imala je dobar odziv, ali tako? Jeste, naravno. I što se tiče grada i što se tiče naseljenih mesta, uspešno je realizovana i gledat ćemo i u narednim godinama da je realizujemo kao i svake godine u proleće i u jesen. Odlaganje kabastog otpada je potpuno besplatno na gradsku deponiju, pa bih ovom prilikom zamolio da sve što imaju od kabastog otpada odnesu na gradsku deponiju, da ne stvaramo divlje deponije oko kontejnera za komunalni otpad, jer to nije ni mesto ni prostor za odlaganje takvog otpada. Apelujemo još jednom na sve sugrađane da ne bacaju kabasti otpad pored komunalnih kontejnera, već na mesta predviđena za ovakve nepotrebne stvari. Dva puta godišnje javno komunalno preduzeće Čistoće i Zelenilo realizuje akciju uklanjanja kabastog otpada. A kao što ste čuli, besplatno možete baciti na gradsku deponiju sve što vam ne treba i što se ne može odložiti u običnom kontejneru. Tretmani protiv komaraca sa zemlje i iz vazduha na području Zrenjanina i Novog Bečeja izvode se u periodu od 20. juna do 5. jula. Novosadska firma ciklonizacije izvode ove radove i upozoravaju pčelare da je preparat toksičan za pčele, te da košnice zatvore ili uklone najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje jedan dan. Zbog brojnosti komaraca vrši se njihovo suzbijanje na celoj teritoriji grada Zrenjanina. Ona traje u punom obimu, tako da kažem, već nekih mesec dana, možda i više. Do sada smo izveli nekoliko tretmana larvicidnih, prvenstveno iz vazduha u priobalju reka, i izvođeni su tretmani sa zemlje protiv odraslih formi komaraca na teritoriji samog grada Zrenjanina, ali i prigradskih naselja i sela. Ono što je aktualno jeste da je sinoć rađen tretman u Kničaninu, večeras je na redu Aradac i Melenci, to su tretmani sa zemlje. U najavi je i tretman iz vazduha protiv odraslih formi komaraca koji će biti na celoj teritoriji grada Zrenjanina. On je u najavi od juče, 20. juna do 5. jula, biće izveden u prvom povoljnom terminu, to znači da ne sme da bude kiše, za ovaj vikend neće biti sigurno, jer je najavljena kiša, ne sme da bude vetra i temperature moraju da padnu ispod 30 stepeni u večernjim časovima, jer na temperaturi za 30 preparat isparava. Iz ciklonizacije kažu da se pčelari obaveštavaju svaki put kako ne bi došlo do pomora pčela. Ono što ste me pitali još za upozorenje pčelarima, oni to znaju, mi njih obaveštavamo, ali evo, da ponovim, tretman iz vazduha se izvodi preparatima na bazi lambda cehalotrina i deltametrina. Pčelari treba da košnica zatvore ili uklone najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja, a dejstvo preparata traje jedan dan. Vrši se stalno monitoring, odnosno brojnost komaraca se prati i reaguje po potrebi. Ova godina je prilično specifična, imamo tu
tamo svakodnevno praktično padavine u kombinaciji sa visokim temperaturama i to jeste neko idealno vreme za reprodukciju komaraca, posebno kada govorimo o tim urbanim ili kućnim komarcima. To su komarci koji dolaze sa kanala Bara i koji dolaze u urbanim zonama uglavnom iz izvorišta u dvorištima, iz najmanje količine vode koja stoji nedelju dana. To može biti čak i čep od flaše, konzerva, neki podmetači za saksije, zapušeni oluci, septičke jame koje nisu potpuno zatvorene. Sve su to izvorišta koja su njima pogodne, iz kojih oni u godini kao što je ova, kada ima puno padavine i kad ta voda stoji, imaju priliku da naprave produkciju. Brojnost teško je reći, sad sve zavisi i od lokacije, ali brojnosti su tu negde u proseku ili nešto iznad proseka, nešto iznad očekivanja za neku prosečnu godinu. Tretiranje komaraca vrši se u večernjim časovima. Kako je stanje na produktnoj berzi, pogledajte u najnovijem izveštaju. U nedelji za nama zaključeni su prvi spot ugovori za uljenu repicu od 2024. godine. Najviše se trgovalo kukuruzom i stočnim ječmom, dok je zaključenje berzanskih ugovora ove sedmice izostalo kada su u pitanju pšenica i soja. U toku nedelje preko produktne berze prometovano je 4.285 tona robe, ukupne finansijske vrednosti 98.380.050 dinara. Na tržištu kukuruza tokom čitave nedelje primetna je bila izuzetno slaba aktivnost učesnika. Početkom nedelje tražnja je bila nešto veća u odnosu na ponudu, da bi krajem nedelje ponuda bila nešto veća od tražnje. Kukuruzom se u nedelji za nama trgovalo u cenovnom rasponu od 19 do 19,20 dinara po kilogramu bez PDV-a u zavisnosti od analiza na aflatoksin. Ponder cena iznosila je 19,09 dinara po kilogramu bez PDV-a, odnosno 20,99 dinara po kilogramu sa PDV-om. U odnosu na 7 dana ranije, primetan je blaži rast cene od 0,46%. Zaključeni su i berzanski ugovori na paritetu CPT Luka u cenovnom opsegu od 19,20 do 19,40 dinara po kilogramu bez PDV-a. U ukupnom objemu prometa kukuruz je učestvovao sa 57% udela. Na tržištu pšenice tokom ove nedelje bila je primetna veoma slaba aktivnost. Tražnja je bila slaba i na nižem cenovnom nivou od ponude, a kupci su pokazali interesovanje za stočnom pšenicom i pšenicom na paritetu CPT Luka. Ipak, slaba aktivnost na strani ponude i razlika u ceni između nuđene i tražene robe doveli su do izostanka zaključenja berzanskih ugovora. Na tržištu soje tokom ove nedelje primetan je bio gotovo potpuni izostanak učesnika na tržištu, kako na strani ponude, tako i na strani tražnje, te je zaključenje robno-berzanskih ugovora izostalo. Kada je u pitanju stočni ječam, na tržištu i ove sedmice bilo primetno dosta aktivnosti. Stočnim ječmom se trgovalo u cenovnom rasponu od 16,80 do 17 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ponder cena iznosila je 16,97 dinara po kilogramu bez PDV-a, odnosno 18,67 dinara po kilogramu sa PDV-om. Zaključeni su i berzanski ugovori na paritetu CPT po ceni od 17,50 do 18 dinara po kilogramu bez PDV-a. Stočni ječam učestvovao je u ukupnom obimu prometa sa 35% udela. U toku ove nedelje zaključeni su i prvi spot ugovori za uljenu repicu od 2024. godine po ceni od 49,57 do 50,34 dinara po kilogramu bez PDV-a, a krajem nedelje bila je primetna slabija ponuda. Sa produktne berze, Andreja Kostić. To bi bilo sve za ovo izdanje poljoprivredne emisije AgroČas. Pratite nas za tačno 7 dana.